I ćao svima, dobro došli u još jedan gameplay, igramo Battlefield 3 i nadamo se sad da ćemo igrati bez onog laga na mišu, pošto realno pre sam igrao sa lagom, to ste mogli vidjeti u onom gameplayu, ali danas sam ustao, palio Origin i on se krenuo da se updateuje, updateovao se i rekao ajde da probamo da li će da zabada opet miš i lag je prestao, ne pa sad ne znam to do čega je bilo. Ali nadamo se da nije samo na onom serveru prestao nego na svakom. Tako da sad ćemo i da počnemo da igramo. Znači sad sam ušao 0-0 imam. I osvojio sam neke nove puške. Ovu sam sad osvojio. I ovu gornju. A ostalo sam već pre imao. Naravno i ovdje. Sad ne znam. Ovu sam isto osvojio. A na snajperu nemam ništa pošto snajper realno ne igram. Ja najviše igram ovog i ponekad ovog. Tako da, ajmo da krenemo, ovdje ću uzeti ovu i možemo da krenemo. Lag mi 43, to je dobro. Nadam se da će mi sad dobro ići, pošto realno prošli put je dosta dobro išlo. Barem smo ga pogodili. Gubit ćemo kill assist. E, jebi ga, nisam ga video. Ja prozor nisam zatvorio, sad like it, nema veze. Hvala, neću dobiti copyright zbog toga. I kao što vidite, miš ne laguje. Ja sam ceo Windows da reinstaliram, sve živo sam teo da uradim, ali realno eto, nisam trebao, hvala Bogu. Što realno to bi trebalo dugo vremena. Ovo ne bi trebalo raditi. Ovo sam promašio. Prijatelju, malo sam promašio. Padme nije promašio. Sve nešto ne ide, ne znam. Prošli put ljudi, ovdje šta sam im radio pa to nije bilo normalno. Imao sam 17 na 2 kilova to juče uveče kad sam igrao. I to sa lagom. Ali to još nikog ne smo ubili. Napokon prvi kill, to je headshot. Dobro, sad će da se završi runda, nema veze, ja sam običan da će biti duži gameplay, tako da igramo sad dosta. E, skoro 2 kilo da uradimo, ali nema veze. E sad ako me živi neko, bit će dobro. Kada neće neko. No dobro, imamo 2 na 2. Smo ubili barem. Nadam se da jesmo. Ja sam 3-2, dobro. Uvijek da bude veće ubistva nego deta, koliko smo umrli. Iako sad ćemo mi 20. level. Hoćemo li stići? E, koliko mi treba. Dobro, ne veze, stićemo mi to. Sad u sljedećem. Nastavljamo mi da igramo. I sad čekamo 26 sekundi, ne znam šta će im toliko. Evo ti hoćete 19. level sam. Nije to nešto puno, ali juče sam 2 levela skočio, tako da za 2-3 sata. Sad će da počne. I krećemo. Sad ja mislim da se menja ili... Da, samo ćemo promijeniti i tim. Možemo da krenemo deploy odmah, sad čekamo. Dobro, podijelio nas je kako treba. Jo, ljudi, ne znate kako sam srećan, samo što nemam onaj lag. Šta, ovo mi je omiljena igrica sada. Po ceo dan igram. Zato će i biti dosta gameplay od ove igre. Sad ćemo biti tu neko. Ili možda neće, ili možda hoće.
ubio, mi samo malo puškom što sam ih dobio. Dobrimo jedan na jedan, prvi smo. Ne dugo, ali dobro. Ovo hoće nožem da gubio kandu. Ne, leđa, što mrzim to kad me leđa ubio. Niko neće nam živi, uglavnom to čekamo uvijek. Malo smo sad s jednom i sa skorom. Ali vas popravit ćemo mi to do kraja, nadam se. To ću popriti ja do kraja. Ne vi. Nijednog nisam ubili. To je sranje kad ih ima dvojica ražna. Na koga da ciljaš. E, vešli smo na 20. level. Dobili smo šta je ovo? Granate. Granate ću mene. Igram slušalice, to bude dobro. Čujem ih uglavnom, ali džabe to treba znati i ciljati. To je moj. E da smo na hardkoru, bio bi... Kill assist. Kill assist. Čujem nekog uglavnom da se šeta. Koliko mi je sad? 2 na 3 će biti. Dobro, nema veze. Da je na hardkoru, ne bi bilo 2 na 3. Da bi 0 na 5. Što na hardkoru mi je dosta teško da igram. Uvijek mi je uglavnom izjednačen. Na hardkoru, tamo je te opališ 3 metka i već te nema. Hvata je granatu, se dere. Rano tu ko prvi počne pucati, taj će da pobjedi. Jer tu nema nikakav mod. Rašmo jedan, tako sam mislio. Nego idete oči u oči i... Ko prvi počne pucati, taj će pobjediti. Tu sam ih klao nožem, kao lud, prošli put. Naravno, to nisam snimao. Ne, sad si naš napuniš. Gdje sam pobješ? Gdje jednog sam gubio. Prijatelju, ti ćeš najebati ako još gleda. Kada se ga ja najebam? Na reze tu snajperom je koji uglavnom, ali sad ih nema. 4 na 4 imamo. Što je za sad? Može se reći okej. Ovo će biti malo duži gameplay. Samo da vam kažem. Što je na prošli gameplay bio 5 minuta. Ali ovo će potrajati. U partiju ćemo odim ovog do kraja i onda neko će mi skinuti sad. Sme sad da bežim. Jo, pa ovo je hardcore ljudi. Pa nemam health, gledam ja. Ne piše, aaa, znači igramo hardcore. Sad sam ja shvatio. Ko za hardcore 4-4 je dobro. Procesor nam radi 100%. Ajde, dođu napuniti više health. Na, nemojte ovo misliću. Ne sam se odavde izađem jer... Meni treba i jedan metak.
Dok prođe samo pored glave, ja ću srći. Dobra, ajde, nećemo da se štakamo. Šta volim ja kad se neko štaka. A to je moj. E, tu ne sam da pucam moje. Ajde, cip mi. Jedno sam gubili. Pet na četiri minus, imat ćemo mi pet na pet odmah, što ne treba, e, to mi daj. A možda i nećemo imati pet na pet, još neko vreme. Nisam teo da snimam hardcore, ali ja to, tako ispalo sad. Tu sam i peristi volu da igraju. Sagnu se, sagnu se. Od gore negde i onda samo tamo koju. Ućemo kill assist. Čuo sam nekog da je išao ovamo. Ili su to moji. Ja sam u nožem, ali... Neću da rizikujem sad. Ej, jebem ti. 6 na 5, ako me neko daže. E, 6 na 4. To je dobro kad vas oživi neko, onda imate maksimum. Skoro, odnosno 100% health-a. Jebem ti sunce, ne vidim ništa. Lag, meni ne lag. Hvala Bogu. Bio sam skoro mjesec dana sa lagom. Jebim ti. Jebim ga, mogu sam ga nožem. Idemo okolo. Tamo ćem skinuti neko sa... Dobro. 7 na 4. Ja sam zadovoljan. Aj, jebim. Dobro, koji je on level koji sam, i šta smo dobili sam. Opet sam živio. Sedam na četiri, e, leđa će te ubiti neko. A sam ušao ciljeno. Dođi, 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 dođi. A jebate, ovo je neki smontan stvarno bio. Opalim ga s nožem i on mene nije dobro skontao me, ajde. A mogu sam ga lijepo ubiti s nožem. Ali nisam teo da rizikujem. Što je realno tu... sekundaran zdeli od ko će da pobedi. E, ovog sam vidio da će da ide. Jebi ga, nisam gledao stranu. Ajde vidimo sve šta smo dobili. Aha, dobili smo nugle na to, da. I opet neko živo. Nemoj da me ubiješ. Da, stvarno, igrao sam na nekom serveru. Toliko su bili retardirani da su ubijali svoje. Ne pitajte zašto, jer... Njima sam poludeo i potišao drugi. E, pa ne, njega sam video, ali ako ima snajper, onda se mi najde. Maršo, vidi ga. Koji je to retard? Sad sam rekao da smo ubijali na serveru. Znam ko je, ubio bi ga, ali možda me
tako mene dubije, pošto ne se ne znam ni ja baš šta u konzolu, i onda ja crknu. Naravno, to je bilo nekom serveru.